Zovem se Dmitrij Janković, ja sam regionalni menadžer prodaje. 3 godine, svež. Nekad mi se čini kao da sam počeo da radim juče, a nekada kao da sam ovde cele karijere. Zapravo, ljudi ovde, kolege, moj tim, oni su oni koji me motivišu. Nikada u svojoj karijeri nisam radio u firmi gde su međuljudski odnosi na ovom nivou. I to je potpuno nešto iskreno. Prosto ljudi svakog dana su spremni da pomognu, da daju sve od sebe. Fantastičan tim. Mnogo više od posla. I neki osjećaj jutarnje rutine odlaska na posao je odavno nestao. Dinamičnost. Ponosan sam zato što sam deo jedne globalne kompanije koja mi omogućava da rastem zajedno sa njom.